sam sad već toliko stara da pamtim detinjstvo, ali me ne privlači više to da razmišljam o detinjstvu, jer to je, starost je neverovatna. Starost vam promeni stalno, sad ovi life coach, razne knjige, pa uputstvo za život. Pa svi tako lupetaju neke gluposti, te zavičaj, te rodni grad, te detinjstvo. Kad ostarite, vi volite ovaj dan jer ste još živi. I ovaj dan je najlepši dan od svih dana mog dugog života, zato što sam osvanula živa. I nema veze što je 5 stepeni, što pada ledena kiša na polju, što je 1. jun, da to ništa ne menja, jer mogla sam se ne probuditi. Apropo probuđivanja i life coach knjiga, znate, prošle godine je David Rockefeller umro, a imao je 102 godine i bio je jedan od najbogatijih ljudi na svetu, Rockefelleri. To čak i u Srbiji kažu, pa nisam ja Rockefeller, pa da kupim to. E, i taj Rockefeller, David, je umislio da novcem može da kupi život. I dva puta su mu presađivali srce, ne znam koliko puta bubrege. I on je govorio kako će da 200 godina da živi, kako on ima moć da živi dugo. I jednog dana mi čitamo da je David Rockefeller umro. A pošto sad imamo internet i Google, onda ja googlam kako je umro, kako je, pa čitam novine američke, pa ovo i ono. Kako je Bog veliki. To što je najbogatiji Rockefeller na svetu rekao da će živjeti 200 godina, jer novcem se život kupuje, on je umro u snu, da svi su hodali na prstima da ga ne probude, i kad je nastala agonija, umjesto da zovu hitnu pomoć i novi bubreg da mu usade, on je otišao na onaj svet. Završila sam srednju školu u Subotici i prošle subote su oni slavili 60 godina od mature. Ja nisam otišla jer sam bila u Sarajevu, a ne bih otišla ni da sam bila ovdje. Jer sa ovakvim stavovima, to što sam ja sa njima provela 12 godina svog života, sa nekima samo 4 u gimnaziji, to mene ni na šta ne obavezuje. A poslali su jedno stupidno pismo i baš želim to da objavimo, jer svi idu na te susrete, 50-godišnjica mature, 20-godišnjica, 10-godišnjica. Na to ne treba ići i ne treba slaviti, jer to je isto neki snobizam, neko foliranje. Vi ste se od tih ljudi udaljili i to niko ne može da vas ponovo približi. To je prošlo i ono što je prošlo treba ostaviti u prošlosti. A oni su poslali, taj koji je sastavljao pismo, napisao je kako će to biti divan susret, jer iz mog razreda skoro niko nije umro. Jedva ih je umrlo 4-5. Mi smo svi dugovečni živi. I sad jedan takav fosil kao ja napiše pismo kao poziv da uporedimo naše tadašnje želje i ciljeve sa sadašnjim starim životom, kad se zna šta smo ostvarili, šta nismo. Si normalan, čoveče. Sad ću se ja tebi ispovedati šta sam promašila. Pa ništa nisam promašila jer sam živa. A od života ništa nije dragocenije na planeti. Kako ste odlučili da ćete postati glumac? Koji je to bio? Pa to sam ja isprobavala još u vreme gimnazijskih dana. Sam pričala da ću biti glumica. Onda su svi rekli, aha, ti ćeš biti glumica. Aha, ti ćeš biti glumica. I onda kad nisam bila dobro raspoložena, pošto sam imala slikarskog dara, onda sam ja slikala, a to su oni mogli da vide moje slike.
I kogod nije naslikao sliku za domaći zadatak ili na školskom času, ja bih mu naslikala sliku za 2 minuta ko Picasso. I svi su dobijali petice za te slike, samo ja nisam. Ja sam dobijala trojke, dvojke i uoči velike mature me pozove profesor likovnog Imre Winkler, koji je sam bio poznati slikar u Vojvodini i Mađarskoj. I kaže, treba da ideš na prijemni ispit na akademiju. To što sam ti davao trojke, to je bilo zato da vidiš da znam da si ti radila za sve one petice koje sam izdelio, da je to trebalo da bude poruka za tebe. Ne znam da li si shvatila, ali sad ti kažem, sve one silne petice koje su dobijali, oni ne treba da idu na prijemni na akademiju, a ti koja si slikala te slike, treba da ideš na prijemni. Ja sam cijelog života bila neodgovorna i ništa na svetu više ne prezirem nego profesionalizam, pa biti odgovoran, pa ne pratiti svoje srce, nego biti uviđavan. I zato sam ja cijelog života protiv vlasti. Jer sve vlasti od vas traže da ste uviđavni i da se žrtvujete za državu. A ja cijelog života imam u glavi da države bez mene nema. Prema tome, država treba da se žrtvuje za mene, a ne ja za državu. I tako sam ja uvek bila neodgovorna i nije mi to bila nikako, nisam na pohvale padala. Ja sam znala da umem da slikam i meni je to bilo drago, ali nisam uopšte priželjkivala da me tapše po ramenu. Kao što i u glumi. Nema veće nagrade nego što sam ja 60 godina glumica. A ova država, i na to, što je vrlo važno, ja povodom 60-godišnjice moje glumačke karijere nije mi data nikakva nagrada, pa čak nije ni u naslovima novina bilo Eva Raslavi 60 godina glumačke profesije, a to ne slavi čak ni Branka Veselinović koja ima 102 godina, jer žene ne vole da imaju godine. A onda mene na nekim tim skupovima gde bilo je i vaših kolega novinara i gde ja slavim 60 godina svoje karijere sama, gde god me pozovu ja pričam o tome, pomenem to. Ali trebalo bi ipak neko da mi kupi buket cveća, da napravi neki koktel, jer ja nisam penzioner, jer ja radim kao da nemam skoro 80 godina. I u mojoj glumačkoj karijeri uopšte nema velikih pauza. Kad sam bila prognana u Titovoj Jugoslaviji, momentalno sam otišla u Mađarsku i tamo snimala 10 filmova za 3 godine. Znači, 3 filma godišnje sam snimala. I vratila sam se čim sam mogla. Živko Nikolić me vratio. I ja nikad nisam htjela da napustim zemlju. Ali za slikarstvo da vam završim. I dođem ja na prijemni ispit na likovnu akademiju. To sam već 100 put pričala, ali i 101. put je zanimljiva priča. Ja sam rabinova unuka i moja jevrejska porodica je isto desetkovana za vreme Hitlera, ali moj deda rabin je najužu porodicu spasio, i sebe i nas. I ovaj moj roman koji je kao neobjavljeni roman na konkursu jevrejskih zajednica Balkana je dobila Kišovu nagradu u decembru, jer baš o tome pišem, da kako sam ja preživela detinjstvo i rat kraj dede rabina i u Drugom svjetskom ratu i posle Drugog svjetskog rata, kada
kada su i bogati bili siromašni i kada su svi kriterijumi bili pobrkani, cijela Evropa bila u ruševinama. I to je važan podatak bio za moj prijemni ispit za likovnu akademiju. Ja sam rasla kraj dede rabina, to je jevrejski sveštenik. I ja sam podignuta potpuno iracionalno. Moj duh se negovao. Niko mene nije naučio šta je libido, šta je seksualna želja, šta je razlika između muškog i ženskog tela. I nikad ja to nisam se ni pitala za to, a trećeg dana crtanja na likovnoj akademiji u Rajićevoj ulici ušao je u penjoaru jedan vremešni gospodin, možda je imao 60-70 godina, i skinuo taj bade mantila, ispod je bio go. I seo je na stolicu, a profesor dežurni je rekao, nacrtajte ga, to vam je današnji zadatak. A ja nisam smela ni da ga pogledam. Jer ja sam od životinja znala razliku među polovima. I znala sam ja kako se konji pare i kako se svinje pare, kako se psi pare, i znala sam ja mnogo toga. Ali nikad se o tome nije govorilo u mojoj porodici. A ovaj čovjek, živ čovjek, ko moj deda, go, sedi preda mnom i ja treba da ga nacrtam. I ja sam zaklopila ono i izašla, nisam ga nacrtala, a zakoni su takvi da je u mom prijavnom listu pisalo odustala. Ali ja sam prva dva dana toliko dobro crtala da sam ja kasnije, kad sam se udala za Rasa, 4 godine kasnije, sretala sam te profesore koji su me se sećali. Ali oni su, pošto da sam predala krst da sam nacrtala, bila bih primljena. Ali niko me nije naučio kako treba folirati i ja sam otišla sa svojim blokom, nisam ništa predala. Ne može zanimanje biti sudbina. Naša zanimanja nisu naše sudbine. U mom životu nije bilo najvažnije što sam bila glumica. To je sad važno kad sam ja stara i kad sam sama i kad nemam porodicu. Samo mi je moje zanimanje preostalo. Ali dok sam imala porodicu, dok sam živjela normalan život, to nije bilo važno, to je bilo svejedno. U ovoj civilizaciji, živeći, vi morate nešto da radite. I mogla sam da budem i slikar, i mogla sam da budem i profesor, i novinar, i mogla sam sve to da budem, a i bila sam. Ja sam se bavila novinarstvom i kao vrlo mlada glumica. Pisala sam u onom Chic Zoom reporteru, to se sad zovu kolumne, a tad sam ja pisala šta sam htjela. I tu je pisao i Matija Bećković i Gordan Mihić. I kad pogledate, narod, obožavam srpski narod. Narod pojma nije imao ko smo mi koji tu pišemo, ali Chic Zoom reporter su bili najčitaniji list tog vremena. A i morali su biti, kraj Bećkovića, koji se zvao Jane Spačuka, a Gordan Mihić je pisao pisma čitalaca na 2-3 strane u Nedeljniku, a ta pisma su svi čitali. I mene je uvijek čudilo zašto Gordan ta pisma nije izdao kao knjigu, kao epistolarnu literaturu, jer je on pisao ta pisma. Ponekad smo pisali i ja i Matija. A ja, pošto sam bila glumica poznata, onda mene su potpisivali Eva Ras, ali sam dobijala neviđene zadatke. Da sam pravila intervjue sa potpuno nepoznatim ljudima, sa potpuno nepoznatih mesta, sa zabiti. Naprimjer,
popela sam se na Šar planinu u ovolikim štiklama, jer kad sam u Leskovcu sišla s voza, ja uopšte nisam znala za Šar planinu, mislim. I moje čizme su imale ovolike pete. I popela sam se da... Jedno vreme su me vozili kolima dok se moglo, a onda došlo vreme kad se moralo peške i popela sam se. I narod je te intervjue čitao i obožavao. Vladimir Katić je bio tada urednik Čik Zum reportera. To su tri imena u tri perioda lista. A uvek je bio isti list i isti mi. Ali su tako menjali. I jednog dana je Vladimir Katić procenio da već godinama to pišem i da ne treba da pišem. I ukinuo je to. Da je izašao broj bez intervjua. I kad je dobio na hiljade pisama, on me zove telefonom i kaže od iduće nedelje ponovo idu tvoji članci. A ja drčna, kažem ja više neću. I on je poslao Bećkovića koji je bio sa Rasom u jako bliskim odnosima, jer njemu je prva knjiga izašla kod Rasa, bibliofilsko izdanje Vere Pavladoljske. Matija sa 21 godinu još nije imao objavljenu svešćicu pesama, nego u Studentu je objavljena poema Vera Pavladoljska. To je Ras video, dopalo mu se, bio oduševljen, rekao je to je najlepša ljubavna pesma na srpskom jeziku napisana. I to je tako i sad posle 60 godina. Da, Ras je bio vidovit, on je bio pravi, ono, on je živeo za kulturu Srbije i bio darovit. I on je prvi video Veru Pavladoljsku da je to velika pesma. I onaj urednik u Studentu koji je objavio, ili Vidicima, ne znam gdje, a mislim u Studentu. I Ras i Matija su održavali neke veze, a Matija je bio zadrti Crnogorac i on nije mogao da se druži sa Rasom jer je Ras bio 10 godina stariji od nas. On ga je poštovao i voleo i sve, ali to nije bilo tako blisko prijateljstvo. Malo se on zaljuljao kad sam se ja udala za Rasa. Da ne da mi nije smetalo što je stariji, nego... I videlo se to da je to bila velika ljubav i Ras me doveo kod njih. I onda sam ja postala prijateljica sa Verom Pavladoljskom, koja je već imala bliznakinje i ja bih dolazila i rekla bit ću tu 3 sata i ti sad idi gde god hoćeš, odmori se, a ja ako neću moći da ih umirim, ja ću ih slušati kako plaču. Ali ti nemoj 3 sata da dolaziš kući nego se odmori. I Katić, Vladimir, urednik Čik Zum reportera, sve to nije mogao da zna, nego samo poslao Matiju da me ubedi da mu dam tekst i da ide dalje kako ide. I sad Matija, jedno vreme mi pričali sve normalno, ja se družim s njegovom ženom, Ras je njegov prvi izdavač, pišemo u istim novinama, pomalo smo disidenti svo troje i tako. I u jednom času Matija ustane i kaže daj mi tekst, ja sad moram da idem i ja kažem koji tekst? Pa kaže meni je Vlada Katić rekao da ti dalje pišeš. I ja sam došao za napisani tekst, a kaže koliko vidim bio je to nesporazum. I tako da više nisam pisala u... A koji je to moment kada odlazite zapravo na akademiju da studirate glumu? Kad sam pala na likovnoj akademiji, nisam želela nipošto da se vratim u Suboticu. Deda je već umro i već sam ja stekla samostalnost. I shvatila sam da su visoke škole i osnovane zato da se mladi ljudi odvoje od roditelja i da postanu samostalni. I sad ja sam znala da sam pala na likovnoj i da tamo nema leba, a onda sam preturala po glavi šta ću ja da radim
I pošto sam ja učila i latinski u gimnaziji, a latinski smo učili tako da smo Tacita učili na pamet, da smo učili i u prevodu, da smo učili razne te antičke i klasične tekstove, onda smo mi te tekstove na nekim tim proslavama u gimnaziji javno i govorili. I ja sam to i volela da govorim i nikad u životu nisam imala tremu. I uopšte ne razumem glumce koji imaju tremu. Pa ja jedva čekam da se digne zavesa, jer nema glume bez publike. To što ja kod kuće, to sve pet para ne vredi ako sa publikom ne uspostavim vezu. Da, to nije trema, nego je moja želja da sa njima budem u kontaktu. I onda tako sam se setila da od Rajićeve ulice do robne kuće Mitić ima možda 100 metara i neko mi je rekao tu je pozorišna akademija. I ja kad sam pala, kad sam izašla odande, znala sam ja da ne mogu da prođem, da je gotovo. Onda sam se setila da je pozorišna akademija tu, pa sam odmah odjurila da vidim kad je tamo prijemni. I stigla sam na pismeni kako počinje prijemni, da sam u pravi čas pala na likovnoj, da sam odmah pisala pismeni tamo i samo sam prenela dokumenta sutradan odande da su mi to istolerisali, jer da nisam donela dokumente, onda bi bacili taj pismeni, da ne bi bilo ništa naročito. Ali su mi na likovnoj dali odmah moje dokumente, da sam ja to donela. I nije bilo nikakvog belaja, odmah sam bila primljena. Ali to je trajalo 3 nedelje. I ja 3 nedelje nisam imala gde da spavam i šta da jedem. Pa kako ste se snašali? Pa davali su mi, mislim. I profesori, i đaci, i legalisala sam u studentskom gradu. Pa sam, tad je bio dekan Dušan Matić, pesnik, pa on je rekao, ali ja ne mogu vas da odvedem u moju kuću, jer je to zabranjeno. Ali razgovarao sam sa direktorom muzičke škole Stanković, čim njegova kćerka ode u London na studije, vi možete kod njih stanovati. E, ali Ceca Pleštić nije odmah otišla za London, tako da ja nisam bila odmah zbrinuta, pošto sam u njenom krevetu spavala. To je, svi mladi ljudi imaju tu želju da se osamostale i da se ne vrate kući, jer znate, da se ne lažemo, najveće udarce primate u porodici. To kako vas porodica ismejava, kako ne razume vaše ciljeve, kako to je, ja nisam uopšte htjela da javim kod kuće da sam ja pala. Oni su iz novina saznali da sam ja primljena na pozorišnu akademiju, a ne, a kod kuće sam uzimala pare za platna, za uljane boje, za papire, za flomaster, tad nije bilo flomastera, nego bilo je ovih kreda u boji i tako. I sad odjedan put u Novostima, a Novosti su tad bile najveće novine. I na onoj srednjoj strani moja ovolika slika kao buduća Ofelija, buduća ova, buduća ona, da je primljena na akademiju. Ali to sve, to je moj život, to nije sudbina, mislim. A da sam i tamo pala, ko zna gde bih otišla. Jer moj cilj je bio ne vratiti se u Suboticu. Kakav je bio vaš odnos sa porodicom? Pa, kako je bio? Ja sam njih volela, a oni me ne vole ni sad. A tvrde da me vole više od svega na svetu. Ali prosto nije bilo razumevanja. Stalno su mi solili pamet, pošto sam bila najmlađa. Stalno se govorilo da ne tako, nego ovako. Ne tako. Ja sam imala sve trojke u gimnaziji.
Ja sam samo na maturi bila odlična. A ne bih bila ni tad odlična, nego sam bila odlična zato što je to bila godina 59. kada su svi morali da polažu maturu. A do tad su odlični bili oslobađani od mature. A onda se ispostavilo da te moje trojke nisu bile uopšte loše, jer ja sam te trojke sticala tako, ako neki klinci gledaju televiziju, ja nisam imala ni sveske, ni knjige, ni ništa. Ja sam dolazila uredno u školu i slušala predavanja. I te moje trojke su bile, zaista su bile znanje koje sam ja pokupila što se prilepilo na mene. A na maturi sam imala sreće što sam gledala ove odlikašice, a jedna je bila moja najbolja drugarica koja njoj uopšte nije smetalo što ja imam trojke, kao što meni nije smetalo da ona ima petice. Nas dve smo bile najbliskije prijateljice. A ona nije računala da će da polaže maturu jer je ona imala, nikad nije imala trojku, četvorku, samo petice. I sad ono dve, tri nedelje pre završetka gimnazije mi saznajemo da sad svako mora da polaže maturu. I moja najbolja drugarica je premrla od straha. I ja sam njoj pomagala, dodavala puške, hrabrila je. Svaki dan smo iz drugog predmeta polagali. A kad smo matematiku polagali, ona imala blokadu u glavi i ja sam njoj dala moje papire, a svoje koliko stignem, toliko ću da uradim. A stigla sam da uradim. I samo su ta dva pismena iz matematike su dobile peticu na maturskom. A ne zato što sam ja postala genije matematičar, nego kao na ovim kvizovima. Ako vas pitaju ono što znate, vi pobedite. Ako vas pitaju ono što ne znate, padnete. E, ja sam na maturi imala tu sreću da su me sve pitali što sam znala. Milion stvari nisam znala, to me nisu pitali. Kako? Ono, izvlačite i sad vi možete izvući nešto što ne znate. Ali ja sam izvlačila ono što znam. To je možda sudbina da je moje bilo da budem intelektualac, a da ne budem seljak, mislim. Kako ste se upoznali sa svojim mužem? Pa to sam milion puta pričala. On je mene poznavao sa ispitnih predstava akademije. I kad nas je Aca Hrnjaković, moj klasni drug, upoznao nas i rekao je ovo je Eva, ovo je Ras, Ras je rekao ne, ona je Eva Ras. Ja sam, mislim šta čovjek priča, kaže ja sam još prošle godine na tvojoj ispitnoj predstavi odlučio da te oženim. To je bilo utorak posle diplomskog ispita, a u subotu sam se udala za njega. Ne zato što sam se zaljubila, nego je on nije ubeđivao me, ko u onom filmu Alena Renea prošle godine u Marijambadu, da to tako treba. I ja sam u petak rekla evo vam lične karte, samo da znate da ste tamo neki čistač cipela, ne bih se udala za vas, ali vi ste poznati slikar i to nije nikakav rizik da se udam za vas. Ja vas ne volim, ali vi hoćete mene bez obzira da budem vaša žena, pa evo vam. I kako je to dalje izgledalo? A kad smo se venčali, onda se Bog umešao da su Leke Rankovića ljudi čekali nas na petom spratu bez lifta kraj njegove garsonjere, jer je Tito prvi put posle 48. i Informbiroa išao je u Rusiju, u Sovjetski savez, kod Hruščova.
i neki komunistički senat odlučio da raspravi poklon za Hruščova. A to je bilo 1. jula, a Tito je 2. septembra trebao da sleti u Moskvi sa poklonom. I Ras nije imao vremena da me pogleda, jer je radio Srbiju Oskara Davića, knjigu u jednom jedinom primerku sa koricama od abonosa i okovano dragim kamenjem, što je radio Nebojša Mitrić, a on na pergamentu rukom ispisivao svako slovo. I on nije imao kad da bude oženjen sa mladom ženom. A kad je završio tu knjigu i kad je predao, to je bilo ujutru u 6, jer to se sito štampom štampalo. To se uvezivalo, to je jako malo bilo 60 dana da se to uradi. To je četa ljudi radila na tome, a on ko monah, ono što je on rukom ispisivao, to bi se onda prenosio na filmove, pa na 4 filma, pa 4 puta kroz sito štampu. I ta knjiga je štampana u jednom jedinom primerku, jer jedan vladalac je to poklanjao drugom vladalcu. A tu knjigu je progutala Akademije nauka SSSR, ono, to je u nekom budžaku tamo. Ali ti pokloni tako završavaju u nekom muzeju 25. maj, pa neko može i da ponese kući, pa je tako bilo sigurno i u SSSR. A kad je on dolazio kući, on je mene zvao ujutru u 6 da dođem u Malu Maderu da mi pokaže tu knjigu. Jer ta knjiga je bila u pak papiru umotana kod njega, on je nosio u maršalat. I ja sam iz pak papira videla tu knjigu i prelistavala u 6 ujutru kad Mala Madera na uglu Resavske i bulevara još ne radi, ali stolovi su napolju i mi smo tu sedeli. Lopova nije bilo jer ko bi od jednog mršavog asketskog slikara i od jedne tek diplomirane glumice očekivao da imaju nešto. Mislim, nemaju ništa. I ja sam to prelistavala i divila se i počela sam da se zaljubljujem u njegovo delo. A onda se desilo da dolazeći kući iz maršalata, on se onesvestio na ulici. Od premorenosti je dobio upalu pluća i bio 2,5 meseca u bolnici. A ja sam, pre nego što sam se udala za njega, potpisala ugovor u Srpskom narodnom pozorištu. Da sam morala da idem u Novi Sad. A Novi Sad je tada, 63. bio strašno daleko. 3,5 sata se išlo autobusom, 4 sata. Pa je to bilo strašno, mislim. A onda kad su lekari odlučili da ga pošalju kući, a sad već 4,5 meseca ga ne viđam, a on je moj muž, ali nema kad da budemo muž i žena. Kad je došao kući, ja sam dojurila iz Novog Sada da ga vidim i baš je došla sestra da mu rokne injekciju, jer je on još trebao da leži. Kad zvoni na vratima i ono, vojna policija mora da ide na vojne vežbe. A kaže, pa on je bolestan, tu je sestra. I šta sestra ima da još 10 dana da mu daje injekcije? Kaže, dajte taj uput, to će u kasarni na Voždovcu da prima. I bio još 3 nedelje na Voždovcu u vojsci i kad je odande došao, ja sam bila do ušiju zaljubljena. A i sada sam, kad ga više nema, jer to je bila sudbina. Da sam ja našla svoju ljubav čoveka svog života i to je mnogo važnije od karijere.
I on je umro 82. a ja sam mu verna kao da je živ ovde. Jer ne može ljubav da prestane zato što je neko umro, mislim. I pišem romane o njima, jer i moja kćerka pokojna je zaboravljena, i moj muž je zaboravljen. I u ovoj zemlji svi koji umru budu zaboravljeni. Danas čitam na internetu neki bojažljiva pozivnica da je 30 godina od smrti Danila Kiša, pa on je i dalje naš najveći pisac, ali ipak da ga se sećamo. A ja sam prošle godine objavila roman koji je dobio i onu na spisku Ministarstva za kulturu, da je dobio i onu podršku Ministarstva, da znači da je književno delo, a ne je samo, gde sam pisala o Kišu. Jer to je mnogo više nego da sad sednemo nas 15-oro u udruženju i da ga se sećamo. A i on je zaboravljen i nema šta da se lažemo. Ova nagrada jevrejske zajednice koju sam dobila u decembru ne zove se nagrada Danila Kiša, iako je tu nagradu dobio i Danilo Kiš. Nego ja sam ga sad nazvala nagradom Danila Kiša, da Danilo Kiš ne bude zaboravljen. A ništa ja ne veličam tu nagradu. Ja sam tu nagradu dobila, a žiri više voli da dodeljuje nagrade za istraživački rad, za istorijske rudimente od misli, nego za romane. Ja nisam prvi put konkurisala za tu nagradu. I to je anonimni konkurs. I zato i zovem tu nagradu nagradom Danila Kiša, jer je i Danilo bio očajan kad je slao svoje delo pod šifrom da se morate odreći svog imena i da svoje ime stavite u koverat, da pljunete i da zalepite, a na koverat napišete šifru. To znači da ste očajni, da vas ova država ne poštuje. Ja sad imam skoro 80 godina. Trebali bi izdavači da se otimaju za mene. Jer ja sam književnica koja je i nagrađivana velikim književnim nagradama. A ja nemam izdavača. Jer, pa šta je, 80 godina, vrlo važno. I neka im je, ja ću naći izdavača. I ovu neobjavljenu knjigu ću da izdam, jer tu knjigu bi trebala zajednica jevrejska da izda. Ali restitucijom je država odlučila da jevrejska imanja onih kojih više nema da udruženju, to jest jevrejskoj zajednici. I tamo se sad kolju, jer su to ogromne pare. I nikoga se ne tiče da sam ja dobila nagradu i da mi okrene telefon i da kaže evo, hoćemo li izdati tu knjigu. Jer dobili su ove topovske šupe, ne znam kako se zove, to je neka na periferiji Beograda ili negde u sred neke opštine, neko ogromno imanje, pa su dobili ovo, dobili ono. I gledam pre neki dan na N1 televiziji direktni prenos gde rabin razgovara sa ponekima bivšim upravnikom zajednice i oni viču jedni na druge. Rabin viče. Pa rabin ne sme da viče. Moj deda je bio rabin i moj deda je isto bio normalan čovjek. I rekao je, blago vama, ni ja ne volim Saru, ali ja moram da se ponašam kao da je volim, jer ja sam njen rabin. Kažite mi, jeste bili najviše vezani za dedu, pošto njega najčešće pomenete? Pa bila sam zato što kako sam rasla, odrastala, sazrevala i ostarila, ja sam njegov đak. Da sve što znam od njega sam naučila i zato nisam imala tremu i zato sam bila odmah primljena
I zato su me pamtili profesori sa likovne gde sam pala, jer deda me je naučio da budem svoja, da budem, da volim sebe, da imam samopouzdanja i da verujem da nema zlih ljudi na ovoj planeti. Da i oni koji su sad trenutno u ulozi da viču, a rabini su, da nisu oni zli, nego ih je poneo splet okolnosti, ali oni su isto dobri, jer Bog nije stvorio zlog čoveka. I ja tako i gledam, i imam skoro 80 godina, ni sa kim nisam u zavadi, volim ceo svet i gde god ja prolazim i mene vole. I divno je što nisam umrla u snu noćas kao David. Šta smatrate svojim najvećim uspehom u životu? Pa to što sam 60 godina glumica. I što ja to sad emitujem i pričam bez obzira. Ja sam član 5 udruženja i udruženja dramskih umetnika i udruženja filmskih umetnika i udruženja srpskih književnika i udruženja književnika i udruženja naivnih slikara i niko ne slavi sa mnom. Da ja moram sama da slavim. I zato je to moj najveći uspeh, da sam živa i da mogu uprkos tome što oni smatraju da sam ja beznačajna i da je beznačajno što sam 60 godina glumica. Ja sam živa da im kažem da je to najznačajnije. Kažite mi, koji je vaš period u životu bio najteži za vas? Pa ceo život je težak. Nije mene deda naučio da je život lak. Život je težak, ali ne smemo odustati. Kako god je teško, ne smemo odustati. U ovom romanu koji je nagrađen ima jedna scena kada 1948. 17. maja su proglasili novu izraelsku državu. Sad je bilo 71. rođendan 17. maja i ja sam bila u kolima za Sarajevo i svi su mi čestitali, jer nama Jevrejima je naša država nešto najveće, jer 2000 godina skoro nismo imali državu. I tad, 48. kada se u Ujedinjenim nacijama glasalo hoće li biti izraelske države i neće biti. Tito Zlikovac je poslao svog emisara da glasa protiv izraelske, stvaranja izraelske države. Hvala Bogu da ih je bilo samo 10-oro, 11-oro koji su bili protiv, da velika većina je bila za. Ali mi smo tad noću slušali, jer u Americi je dan kad je kod nas noć, glas Amerike koji je krčao. I deda držao uvo i govorio glasno šta je čuo i kaže Jugoslavija glasala protiv. A ja sam dobila nervni slom. A ja sam imala 8 godina, bila sam beslovesno dete, ali sam ja shvatila da ćemo mi ponovo u Bežaniju i vikala sam neću da budem Rožika Molnar, neću, gde ćemo da bežimo? Ali deda je rekao, ne, Tito je pogrešno glasao, ne treba da bežimo. I ja sam dedu zbunila, jer kako mi da budemo u zemlji Jevreji, gde je zemlja glasala oficijelno protiv naše države. Posle se Tito izvinjavao i lupetao kako je on to uradio zato što u Jugoslaviji ima i muslimana, pa da im se
ne zameri, a tada 48. u Jugoslaviji i još narednih 30 godina muslimani i jevreji su bili prijatelji. To se bratoubilačkim ratom pokvarilo. Čak i kad je 92. kad su počeli jevreji da beže iz Srbije, preko Sarajeva su bežali. A Sarajevo, tamo su muslimani najviše. I kad god dođem u Sarajevo, a bila sam prošle nedelje, ja volim sve muslimane i oni vole mene, ne pravimo mi izraelski ovaj i onaj rat, mislim. Da li više uživate u pisanju ili u glumi? Pa ne mogu reći da uživam, to su jako teški poslovi. Rekla sam vam da sam juče snimala studentski film. I kad dugo živite, onda i svoju profesiju sagledate. Ja dođem na snimanje i 60 godina sam glumica, a dečko snima svoj ispitni film. I ja kažem, scenarijo je dobar, ali ovo i ovo, kaže, to sam promenio. Pa kažem, kako ste promenili? Pa ja sam zbog toga prihvatila da igram u vašem filmu, što je dobar scenarijo, što su to dobre scene, a vi ste promenili. Kaže, sad je još bolje. Pa čoveče, kažem, vi imate 20 godina, 22 možda. Pa morate naučiti da ne menjate dobre stvari. I posle smo mi izgladili odnose, da je to bio lep snimajući dan, ali taj dan pokazuje da biti glumac je strahovito teško. Da ja moram da slušam njega koji će sad da snima nešto u šta nije siguran, a sa sigurnošću je odbacio ono što je dobro. Ne tražimo mi savete, to je jako teško zanimanje. Ne pomažu vam saveti. Vi se stalno morate odricati sebe i ući u taj lik koji pravite. I to ne može niko da vam, kako se kaže, da vam kaže kako to da uradite. Koliko vaše srce to pušta, toliko ćete uraditi. Koja je vaša uloga bila najteža? Pa ja obožavam moje uloge. Meni je samo teško kad u svilenoj bluzi na minus 20 treba da igram leto. To mi je teško. A toga ima svake godine. Kad god snimam film, kad je toplo nosim bundu, kad je ladno nosim svilenu bluzu. I još ulazim u reku, koja je isto 0 stepeni. Ne, pozorište ne volim i nikad nisam volela. Pozorište je za mene sporo, dosadno. I to jedino kad ja igram, onda taj kontakt sa publikom me veseli. Ali ja nemam, posle 60 godina, nemam više, ja mogu i bez tog kontakta. A mogla sam i posle 30. i 20. kad vi to dugo radite, možete bez toga. A uz to, u mom vremenu, u ovom podneblju, u ovoj državi, pozorište je katastrofalno loše, a neprekidno vas ubeđuju kako je pozorište fantastično. Pa ja sam to studirala kod najvrhunskih pozorišnih pregalaca i znam da je to loše. A daju nagrade, ali i oni negde znaju da nije. Sad je bilo Sterijino pozorje. I oni su to učinili međunarodnim festivalom zato što su videli da mi nismo, da ne možemo izgurati jedan festival. I prosto, ako je u Beogradu loše pozorište, onda je i u Zaječaru loše, i u Nišu loše, i u Subotici loše, i svugde je loše. Za 60 godina, da li postoji neka uloga koju biste voljeli da igrate, niste? Nikad nisam razmišljala šta ću da igram. Uvek sam birala među onim ulogama i tu nisam mnogo birala. Što sam dobijala? I kad vi ne dobijate i kad vi niste izveličani od vladajućih elemenata
da pišu Eva Ras je genijalna, Evi Ras ulogu, Eva. Onda uvijek se nađu ljudi koji vam daju ulogu. I ja sam to jako cenila. I samo sam gledala kako ću ja to najbolje da uradim. I tako sam pobeđivala ove velika izvikana imena. Jer nisam bila ni izvikana, ni obasuta, ali ono malo što sam dobijala sam dobro izgradila. Znam da glumci ne vole kada ih pitamo koje su im omiljene uloge, ali koje su vaše omiljene uloge? Najviše volim uloge kod Siniše Pavića. I to volim iz jako prostog razloga. On isto tako ne dobija tolike hvalospeve koliko treba da dobije. A on je genijalan pisac. I genijalan čovjek koji ume da se izbori za ono što je napisao. A to što je napisao i za šta se izborio, to on namenjuje ovom narodu koji to obožava. I drugog takvog u mom vremenu nema. I ja sam presrećna što sam deo toga. I presrećna sam što za 60 godina ove godine Siniša mi je napisao ulogu i u novoj seriji Junaci našeg doba što od 3. maja snimamo. Da ja slavim 60 godina sa njim, ali ja slavim njega još od 92. kad sam zaigrala kod njega, od 87. kad sam zaigrala u Boljem životu Ciganovićevu ženu. Odmah sam osjetila, kad sam dobila tekst, ono, izvod iz scenarija, šta sutra snimamo, ja sam bila zapanjena. Ja to uvijek čitam sa olovkom i pišem na margini šta treba da uradim. I ništa nisam napisala na margini, jer je to bilo kompletno kako treba da bude. A da li to znači da ste se vi najviše zapravo i pronašli u toj ulozi? Pa ja se u njegovim ulogama pronalazim, ali sad snimajući Junake našeg doba, ja sam jedva čekala da ga sretnem, da mi se javi, da mi kaže da je to tako dobro kako sam uradila. Jer ja nisam genijalna kao on i ja mogu da promašim to. Jer ja osjećam njegovu genijalnost, ali nisam sigurna. A on jednostavno kaže u 5 reči šta od mene očekuje, ali kad dođete na set i kad treba satima to da radite, on mi nije rekao za svaki segment šta da uradim. I ja onda od želje da ga ne razočaram, postanem kreten i neprirodno, onda kažem sebi pa uradi kako bi uradio, pa on ti je napisao zato što voli to što ti radiš, da je to uzajamno poštovanje, nije da on tebe baš sad ne voli, on će da voli. I kad se javio, bila sam u Sarajevu i rekao je da sam napravila ulogu mog života. I ja sam ovako drhtala, jer to mi nikad nije rekao, samo sad kad 60 godina slavim. Proslavit ću zato što sam se ja prešla u prebrojavanju mojih godina. Pitali su me vaše kolege i tako smo počeli ovaj razgovor. Nikad ne zaboravljam još uvijek digresije. Po čemu ja računam da je 60 godina? Kad moje koleginice sve računaju po nečem. I ja sam vašim kolegama rekla da računamo tog dana kad sam primljena na akademiju. Jer ja sam postala glumica. I od tad sam glumica, i vrlo rano sam i počela da igram. A u septembru sam položila prijemni, a u oktobru je već izašla ona duplerica da ću biti. I postala sam to. I to je sad, mislim, neverovatno zanimljivo da tih 60 godina druge glumice ne slave.
Vera Čukić bi to isto morala da slavi, jer ona je pre mene bila prime, pa Branka Petrić, pa Rada Đuričin, pa ima još živih koje su sa mnom bile, mislim, tu. Ali mojih 60 godina počinje, ali sam se u zbrajanju, ja cele godine govorim da ove godine, ove 2019. A ne, ove godine 2019. od 27. septembra je. Znači, još do 2020. do 27. septembra imati imamo tu godinu. Da, pa dobro. Jer znači, godina, imamo prostora godina, da vam čestito. Godina još nije počela, jer tek u septembru je. Septembrska je školska. Ali ja sam samo računala da 59, 19, da je to 60 godina. I vidi se da sam ono na maturi dobila peticu zato što sam dobila pitanje koje sam znala, jer i sad posle 60 godina sam se zbrojala, da ne kažem onaj glagol koji ne može da ide u etar. Kako izgleda vaš prvi film? A pa moj prvi film je bio Vinetu film. Ja sam prvo igrala u Vinetu filmovima, igrala sam sa Lex Barkerom, koji je tada bio čuveni Tarzan, pa sam igrala kod reditelja koji je bio dvostruki dobitnik Oscara, Robert Siodmak, je režirao Vinetu filmove. I ovi današnji intelektualci koji se bore protiv sendviča i protiv Lidl robne kuće tržnog centra, oni su se borili protiv Vinetu filmova, a te filmove je režirao čovjek dvostruki dobitnik Oscara. Da naši intelektualci nikad tupaviji nisu bili nego u mom vremenu. Da sve površno gledaju. Tako sam bila primljena i na akademiji, da su govorili neki izraz koji ja baš i nisam dobro razumela, kao ova mala ima štofa. A kad su me primili, ja sam onda razumela da je to pohvalno. A onda kad sam dobila ulogu u Vinetu filmovima, isto sam čula od ovih asistenata koji su govorili na srpskom da mala ima štofa, i ja sam od toga porasla. A onda mi se jako dopadalo ti stilski kostimi i tako neke karuce, pa konji, pa Indijanci, pa bila samo, pa u Dubrovniku stanujem u hotelu, tu snimamo, pa to je sve bilo fantastično. Koji vam je film ili serija bila najplaćenija? Pa Siniše Pavića serije, ne može ni jedan film da se meri s tim, zato što Siniša Pavić se pojavio u pravi čas kada televizija uzima primat nad kinematografijom. I to znate da na Berlinskom festivalu su prošle godine dodeljivali nagrade Berlinskog festivala i za serije. Mi još nismo poslali Sinišu Pavića, jer naši će saznati za 20 godina da toga ima. Iako na društvenim mrežama, na Googlu, u novinama koje prate Berlinski festival, tamo sam to čitala. Niko mi nije bio u Berlinu da mi je to pričao. I baš sam pomislila, pa kako niko Sinišu nije poslao seriju Siniše Pavića? To titlove ili sinkronizovati na neki jezik, to nije nikakav problem. To se sad digitalno uradi za 2 sata. Ja sam igrala u filmovima koji su dobijali velika međunarodna priznanja, a igrala sam i u filmu Ljubavni slučaj, koji čak nije bio ni u zvaničnom programu Kanskog festivala, a film je bio zvezda Kanskog festivala. Da, nagrade i festivali su vrlo fleksibilni. Da može dobiti film nagradu. Ja ne znam ko je pobedio na festivalu u Kanu kad je bio Ljubavni slučaj, ali Ljubavni slučaj je postao film za enciklopedije. To znate da ona fotografija s mačkom
je na američkoj enciklopediji najlepši kadrovi svetske kinematografije na koricama. Da su Ameri to prevalili da nije iz američkog filma. Pa tako i Siniša Pavić može da dobije na Berlinskom festivalu nagradu. Pomenuli ste malo pre i kostime i sve to. Ono što sam ja primetila kod vas da se u poslednje vreme uopšte ne šminkate. Tačnije za trajanje mog života. Ne dam ni da me šminkaju na setu jer ne volim našminkane babe. Ne volim da neka baba se natakari i našminka i onda misli da je jako i da ona nije stara i da ne. Ja igram zaista babe koje su babe, kojima može da se sija nos, ništa im to ne smeta. Šta mislite da niste uradili za ovih 80 godina? Pa mislim da još nešto nisam uradila jer inače bih umrla. Jer je to Bog tako podesio da svak ko je završio svoj zadatak na zemlji, od praha je i prah će postati. A ja još nisam, znači da još treba da radim. Ja i dalje pišem romane i dalje se borim da nađem izdavača. I ako može vaša televizija, nek mi nađe izdavača, nek mi pomogne. I da pritom više ne juriša na najveće u Beogradu, jer oni su me glat odbili. Kao, za njih ja nisam značajna ličnost. Da li ste srećni u životu kada sam? Jesam, pa živa sam. I mogu da pričam o velikoj ljubavi koju sam doživjela, o genijalnosti Siniše Pavića, jer moji kolege o tome ne govore. Oni igraju isto kod Siniše Pavića i vole ga, ali oni smatraju da moraju biti suzdržani. A bila sam nedavno na nekoj televiziji u ovakvoj emisiji i kaže voditelj, vaš kolega, kaže, jeste vi PR Siniše Pavića? Kažem, ne, ja ne sarađujem samo sa njima, ja sam i njegov fan. I to što ja pričam o njemu, teško mogu da verujem da bi neka nepismena seljanka umela ovakvim rečima da kaže. Ali nepismena seljanka ume da kaže bolje od mene. Kaže meni jedna nepismena seljanka tu u Kalenića kafani, kraj Kalenićeve pijace gdje mi snimamo ovu emisiju. Kaže, ja ponekad te ne volim, kaže. Kažem, pa što, Nano, šta imaš protiv mene? Ja sam, kaže, do guše u poslovima, a vidim te tamo na ekran kako si sela i ja sve ostavim da te čujem, da slušam šta pričaš, jer ko anđeli da govore sa mnom, sve što ja ne umem da kažem, ti umeš. Sad jako vole ovakve emisije koje je, a sad ponovo se repriziraju Srećni ljudi i svi mi kažu svako veče gledaju i jedva čekaju da krene i moja uloga. Oni na pamet znaju i gledaju. I ja isto. Savet mladim glumcima? Pa to je mnogo teško. To je moja karijera od 60 godina je bila jako teška. A to bih i njima savjetovala da urade što sam ja uradila, ali kako da im savjetujem kad znam kako je to bilo teško. Ja sam se vodila svojom pameću. Neću sad da kažem koji film, svi su mrtvi i hoću da poštujem mrtve, pa zato neću da kažem koji film. Ali pošalje mi jedan reditelj scenarija. I ja pročitam, imala sam 30 godina, na primjer. I on se posle dva dana javi, kaže, Evickem, jesi pročitala? I ja kažem, pročitala sam, ali to ne da ja ne treba da igram. Nego scenariju je toliko glup da ni ti ne treba da snimiš taj film. I takav je i... Nije na kraju. Pa jeste, pa ne može... To znate, grčki filozof i onaj Ksenofont je još 2000 godina pre Hrista ili dva veka pre Hrista rekao da od ničega se ne pravi nešto,
te stvari koje sam ja radila, to bi trebali i svi glumci da rade. Da nije važno što mi nude ulogu, nego je važno da će meni biti teško tu ulogu da uradim. Da je ta uloga vredna toga, da ja kopam po sebi, da nađem ono najbolje za tu ulogu. A ne, to ću ja lako, u pola četiri moram da idem jer imam probu u pozorištu. Ja nikad dva posla ne radim istovremeno. Ja ovog dana radim ovu emisiju i nemam snimanje i niko me ne čeka i nikuda ne idem. Juče sam snimala, niko me nije čekao, niko me nije tražio jer ja svaki dan radim samo jednu stvar. Da li pravdate svoje uloge? Pa ja ih pravdam na najfantastičniji način, da ja ih ne farbam ružičastim bojama. Ova Čučuk Stana koju sad igramo u Junacima kod Siniše, ona uopšte nije baba koja je mila i slatka. Ona je Čučuk Stana, znate, hajduk, veljka žena u čizmama i pantalonama na konju. Ova baba je oštra i ima ona i emocije, ali te emocije, tako i napisano, to, ove delove koje smo već snimili sam videla, da, na primer, vrhunac njene uloge sa emocijama stigne na jednu malu repliku koja su tri reči. Ali te tri reči, ako Bog da, će da rasplaču gledalište. Jer će videti da i ono kad je bila oštra i loša i nemilosrdna, da je to iz njene dobrote izašlo. Šta biste poručili mladima? Da uživaju u svom životu i nije to baš preko potrebno da budu glumci. Ako ne ide, nek ne budu. Ja sam 100 puta se odricala da sam glumica i 100 puta kad su me vratili sam opet bila glumica, a kad nisam bila glumica, bila sam novinar, bila sam kolumnista, bila sam slikar, bila sam svašta sam bila. A bila sam i bedinerka. Jedne godine sam zarađivala pare što sam bila Deda Mraz. Ali dnevno 15 puta u 15 preduzeća. I ja volim toga da se sećam. To je divna uloga biti Deda Mraz. Samo je anonimna, ne sme onaj da kaže ej, Varas je Deda Mraz. Ali kad dođe ono malo dete i uzme mu krilo i žali mi se na roditelje i pita me da li su napisali, pošto on još ne ide u školu, da li su napisali u pismu sve što je on tražio i da li si mi Deda Mraže doneo ovo, doneo ono. A ja imam one pakete standardne za svako dete. To je isto teška uloga bila. To sam 92. radila, taj posao, kad smo bili pod sankcijama. Ali i pod sankcijama i pod raspadom zemlje i u bratoubilačkim ratovima, deci je nova godina, nova godina. A ja sam i tad morala da plaćam infostan, da plaćam grejanje, da plaćam struju, telefon. Tako da život je važniji od toga šta smo. A mladi glumci, ako im ide, onda da daju sve od sebe, a ako ne ide, da se ne stide, da im ne ide i da rade nešto drugo, kao što sam i ja radila.